Jedan od brendova opštine Stara Pazova jeste plastičarska proizvodnja, ali ono s čim se suočavaju gotovo svi privrednici koji se bave preradom plastike jeste nedostatak stručnog kadra. Taj kadar bi uskoro mogao da se školuje u tehničkoj školi u Staroj Pazovi, u kojoj bi u saradnji sa privrednicima i lokalnom samoupravom trebalo da bude opremljena radionica za brizganje plastike. Mašinu za brizganje plastike u vrednosti od 25.000 evra doniraće firma Plastma iz Bačke Palanke. Nama je interes da ta oprema koju mi isporučimo da se koristi u skladu sa njenim karakteristikama na najbolji način. Tako da vidimo tu naš zajednički interes da se pokrene ovakva jedna inicijativa i smatramo da to je jako dobro i spremni smo da to podržimo. Sredstvo u istoj vrednosti za dodatnu opremu doniraće privrednici, a pored firmi iz Staropazovačke opštine zainteresovane su i firme iz Inđije, Rume i Šida. Nama je interes da se na prostoru ovog regiona ovako jedno mesto oformi u smislu da se razvijaju kadrovi koji će u buduće moći da prihvate svako opterećenje i izazove privrede i da možemo da konkurišemo sa plasmanom naših proizvoda ne samo ovde u Srbiji i ne samo mi kao preduzeće Valdom, nego isto tako da možemo da konkurišemo svojim proizvodima za evropsko tržište u celokupno. U pitanju je nova oprema, a uređenje prostora, odnosno renoviranje sadašnjeg kabineta za mehaničare za grejnu i rashladnu tehniku, gde će se nalaziti i trening centar za CNC operatere, finansiraće opština Stara Pazova. Lokalna samouprava je preuzela tu obavezu, kao što smo i preuzeli prošle sedmice, što ćemo opremiti trening centar za CNC operatere. Tako ćemo i urediti tehnički sve sa podovima, novim rasvetom, sve sa najnovijim i najboljim tehničkim standardima. Opremit ćemo i radionicu za kabinet za rukovanje mašine za brizganje plastike. Oprema koju donira firma Plastma je isporučiva za nekih 3 meseca, tako da koliko mi to brzo budemo uradili, toliko će biti spremno. Znači, naredna 3 meseca se to mora i može uraditi, može se završiti. Pored obuke učenika tehničke škole postoji i mogućnost obučavanja odraslih nezaposlenih lica, odnosno da radionica za brizganje plastike bude i u okviru trening centra.